jeftin, ukusan kolač sa jabukama koji je prikladan za bilo koju priliku. Za pripremu vam je potrebno nekoliko sastojaka koje vjerovatno imate kod kuće. Priprema se jednostavno, a izgleda ovako lepo i zanimljivo. Potrebna su mi bila tri jajeta. Odvojila sam ovako žumanca od belanca. Za prvi sloj su mi potrebna žumanca, a belanca ću sačuvati za drugi sloj. U tri žumanca dodajem 200 g šećera i umutit ću najpre ovako mikserom. U umućena žumanca dodajem 3 kašike džema od kajsija. Možete dodati i neki drugi džem koji imate. Sjedinit ću. Zatim dodajem 300 ml mleka, 150 ml ulja, u 200 g oštrog brašna dodajem prašak za pecivo od 10 g pakovanje, 2 pune kašike kakao praha. Pomešat ću i prosejati ove suve sastojke u smesu. Pripremila sam jedan limun. Sok će mi biti potreban za drugi sloj kolača, a u prvi sloj rendam malo kore limuna, narendajte vi po želji. Umutit ću kratko mikserom da razbijem grudvice. Leh je dimenzija 25 x 35 cm. Premazala sam ga uljem i posula brašnom. Poravnaću. Pečem u rerni zagrejanoj na 200 stepeni oko 25 minuta. Na sredini rerne ili bliže pečite gornjem grejaču. Do suve čačkalice. Za drugi sloj možete koristiti jabuke bilo koje vrste. Kombinovala sam kisele i slatke, dve kisele, dve slatke, možete dakle bilo koje, 4 ukupno jabuka, a možete dodati i više ukoliko želite da kolač bude viši i sočniji. Jednu kašičicu limunovog soka ostavite za belanca. Umutit ću 3 belanca i postepeno dodajem 200 g šećera. Ukoliko vam je ovo previše, možete smanjiti i za prvi i za drugi sloj na po 150 g šećera. Meni se ovako kolač dopao kada je malo više sladak. Kako drugi sloj ne bi bio gnjecav, odcedite jabuke od soka. Evo koliko soka sam odcedila i dodat ću 2 kašike pšeničnog griza. Cimet se odlično slaže sa jabukama, pa sam dodala oko pola kašičice cimeta. Dodajte i vi ukoliko volite. A pripremila sam i 70 g seckanih lešnika i oraha kombinovano, pa ću i to dodati u jabuke. Možete dodati bilo koje drugo orašasto voće, a može i bez ukoliko trenutno nemate. Pomešat ću jabuke sa belancima. Lagano pomešajte da ne ispustite vazduh iz belanca, dakle bez upotrebe miksera. U međuvremenu se prethodni sloj dobro ispekao, kao što sam rekla da ne bi bio gnjecav do suve čačkalice. Potom dodajem belanca preko, rasporedit ću lepo i poravnati. Vraćam kolač u rernu i pekla sam ga oko 35 minuta na 180 stepeni. Pečite ponovo na sredini rerne u zavisnosti od toga kako vaša rerna greje ili bliže gornjem grejaču kako donji sloj ne bi izgoreo jer je prethodno pečen. Kolač ostavite da se ohladi pa pospite šećerom u prahu ili pripremite glazuru. Recept za ovu glazuru imate u prethodnom videu u kolač sa jabukama i makom. Dakle, 50 g margarina, 100 g čokolade za kuvanje, kašika vode, kašika bilo kog meda, pa stavite u rernu ili mikrotalasnu da se otopi, najbolje na nižoj temperaturi da čokolada ne izgori na negde oko 50 stepeni. Kada sastojci dobro omekšaju, pomešati dobro ovako da sjedinite sve sastojke da nema grudvica, ponovo vratite u rernu na još 30 sekundi. I glazura je spremna. Ona ne puca prilikom sečenja,
i lako se nanosi, prilično je tečna, pa kad je nanesete, samo ovako okrećite kolač da se lepo rasporedi. Evo kako izgleda presek ovog kolača, dakle sečite kada se kolač potpuno ohladi, kada se glazura stegne. Glazura prilikom sečenja ne puca. Prethodni sloj je mekan, pa onda tu ona malo ispuca kada prilegne na prethodni sloj. I vidjeli ste kako možete dobiti ukusan, zanimljiv, aromatičan kolač sa jabukama od nekoliko jeftinih sastojaka koje uglavnom imate kod kuće. Dakle, 4 ili 6 jabuka za gornji sloj, 3 jajeta i ostale sastojke, verujem da imate. Možete završiti glazurom ili šećerom u prahu. Sečite na kocke ili štanglice po vašoj želji. Hvala vam što pratite kanal, pogledajte druge recepte sa kanala Lako je kuvati, prijatno!